Doge. Haide. Doge, Doge, Duval. Doge. Doge. Ne, ono ovo radi kad je mi ne uznemirimo. Ja svaki dan ovo gledam kad prođem, znači i kad je ne diram. Ne, ne, polako, ključni. Dođi, mila, dođi. Aj, čučemo i čekamo. Ako naglo, naglo obudeš... Ne, što će neći više da priđe. Da. Dođi. Uhvatila sam je.